Ove godine dobila novog saveznika, odnosno novog pomoćnika, a to su Liftaktiv, specijalist glikose ampule od Višija. Šta je njihova pomoć meni za ovu godinu? Prvo da skinimo fleke koje su nam nastale od sunca, iako ovo leto nije bilo kako smo mi očekivali da će biti, ali sunce je bilo prisutno tu i ostavilo neke svoje tragove. Druga stvar koja je meni, mogu reći, jako važna jesu moji mladi pacijenti. Sve veći broj adolescenata ima problem s aknama. Mi akne izlečimo, onda nam ostanu fleke i ožiljci. Naravno, uklanjamo i laserskim tretmanima, hemijskim filinzima, a sada će ovo biti nešto što je idealno. Biće prva linija odbrane posle lečenja, da bi se skinule flekice i ožiljci, koja će se koristiti u kući. Što će, mislim, biti velika radost i velika ljubav i moja i njihova. Smatram da će mi biti produžena ruka lasera, odnosno pripremat ćemo kožu sa glikoampulama za laserski tretman, a i posle oporavka od lasera nastavit ćemo i kao kućnu terapiju. Znači, bukvalno jedna mala savršena ampula je stigla. Idealne su čak i za ove osetljive kože, kao što je moje. Veoma su dobre za skidanje fleka koje svi imamo, onih koje se javljaju kod žena u nekim mojim godinama i kasnije. Znači, kada pričamo o hiperpigmentacijama koje su nastale od porođaja, hormonskih disbalansa ili, o nažalost, solarijuma. Kako izgleda ampula? U pakovanju imamo 10 malih ampulica. Unutra se nalazi 10% glikolna kiselina. Pored nje imamo hijaluronsku kiselinu, a imamo i naravno neizostavnu viši termalnu vodu. Šta je bitno? Bitno je da su ampulice male, da se koriste samo uveče. Stavljamo pola ampulice na blaznicu i nanosimo na lice. Nikada ne treba prilaziti regiji oči, kao i za bilo koji drugi preparat. I nešto što je veoma važno, nakon upotrebe ampulice, na nju stavljate zaštitu i čuvate je do sutra uveče. Znači, koriste se samo uveče zbog sunca i sunčevih zraka, a jako je bitno da kada upotrebljavate glikoampule, da ujutru nanosite kremu sa zaštitnim faktorom. Nešto što je kompatibilno uz ovo jeste kolagen specijalist Liftaktiv krema od Višija sa SPF faktorom. Veoma je bitno da ih nanosite uveče. Ovde imamo 10 ampula, nanosimo pola ampule dnevno, znači imamo i za 20 dana. Neki optimalni rezultati kada ih koristimo u kućnoj upotrebi jesu mesec dana. Kada budemo pričali o tome kako ćemo ih kombinovati uz laser, onda ćemo svako od nas praviti neke svoje procedure, a moja procedura je već takva da se koristi 10 dana pre lasera i nakon oporavka od laserskog tretmana bar još 10 dana. Mislim da smo dobili izvrsnu novu drugaricu.